veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moje nove YouTube vesti. Pre samog početka ne zaboravite da ostavite like i da subscribeujete na moj YouTube kanal, tako da možemo odmah da počnemo. Baka na svom kanalu izbacio novi klip u kojem je malo detaljnije objasnio šta se sve desilo u Novom Sadu, a prvenstveno je rekao kako se nije nadao da će doći toliko ljudi i kako cijelo vreme nije imao predstavu šta se dešavalo u tržnom centru za vreme slikanja. Spomenuo je kako je Q&A bio otkazan zbog toga što je bilo bukvalno pregažena, pa su slikanje prebacili u jedan hodnik. No međutim, tu su problemi tek počeli. Za vreme slikanja je ušlo i par roditelja koji su ga napali i okrivili zbog haosa koji je nastao, zatim su mu stizale razne informacije o nekim tučama, padanju u nesvest i drugo. Što mu nije bilo svejedno, a nakon što se stanje drastično pogoršalo, slikanje je prekinuto. A oni su se prebacili u kancelariju sve dok nije došla interventna. Neke osobe su namjerno uključivale alarm, a bilo je i razbijenih izloga. Po dolasku interventne, uzete su im izjave, a zatim su je nekako izveli napolje, pa su uz njihovu pratnju otišli iz Novog Sada. Sinoć je izbacio još jedan klip, to jeste vlog iz Novog Sada, u kojem možete da vidite kako je bio napadnut od strane jednog roditelja. Prekidaj, te misli ću sad smo mi. E, upravo je. Prekidaj, nije bezbedno, djeca padaju u nesvest. Ne, ja krivim se. Doran je putem Insta Storya otkrio kako će uskoro dobiti svoj Silver Play Button. Lule je putem Insta Storya otkrio kako će navodno voditi program na Balkan Tube Festu. GP i Stefanator su na svojim Instagram profilima otkrili svoju prvu zajedničku knjigu, a objavili su i klipove na svojim YouTube kanalima u kojima su govorili malo više o tome. Samo da evo vedeme, za da ne se prašuje, zašto sigurno si te se prašuje da što se odrađe ova knjiga. Pokraje to što nije ova sa najgolema ljubav i najgostajpne, kao da si izrazam, site atomi od tebe, site... Baš, baš. Cijela naša ljubav i trut i znanje. Znanje, i... istorija. Su seta želba i su seta mojeg se... Sve što beše u našim možnosti, stajf me na list karta. Sve je tuga v ova, što ga držime, što ne niste verovali kaj je naše. Ova je naša knjiga. Ja mi kako je ljubav, brat. Čekaj, stoj, ne, oni neka kažem za ljubav. Da, ljubav je nismo. Kliko mi se vrlo. Vo knjigava ima, ima za nas raboti što ne ste gi znali za nas, ne smije gi kažele v video. Mnogo raboti što prv pa ti ga znajete za nas. Da, našata istorija, naši preporaki. To je to ljudi za ove YouTube vesti, ja se iskreno nadam da ste vi uživali i saznali nešto novo o vašim omiljenim YouTuberima. Ukoliko jeste, ne zaboravite da ostavite like i da se subscribeujete na moj YouTube kanal. To je to i do sljedećeg videoklipa, imate veliki pozdrav od mene.